seks niti komentarisali? Nikada. Da, ako su nas, a mislim da nisu, ne znam da li su nas spomenuli, ali nisam komentarisao. Postađi, kažu Bojana Krečić. To me uopšte ne interesuje. Ajde ovo, ima i lepših od tebe. Da, pa dobro. A ti ne pričaš o sebi, jesi Riki Lepotan, tako tebi su gledalci tako zvali od ranije. Pa ja sam to uvek i pričao, ja znam milion stvari ovde pričam za koje mene napadaju ovi ljudi ovde, ti si pričao, ne pričam ja o tom, više i uvek sam govorio, eto da spomenem i magazin, i u magazininu sam rekao, uvek sam puštao da drugi ljudi govore o meni, kad god to bilo, i osnovna škola i srednja škola i ovde, i eto i kad je bilo i ovde, ono, i mister i tako neke stvari, i one etikete najlepši, mislim, to sam ja dobio i od svih tih ljudi ovde koji onda posle kažu nije. A Mila ne bi trebalo se osjeća ugrožena što se tiče toga da li ću ja njoj da dokazujem da ona ovde govori ja nisam lepa, ću ja njoj da dokažem zato što je dosta starija od mene. Da, ja sam imao... Kaže da voliš mače. Pa imao sam starije devojke, ali imao sam tipa najstarija devojka bila možda 10 godina starija od mene. S obzirom da je Milana starija 17-18 godina od mene i mogla bi da mi bude majka, toliko baš ne zalazim u starije. Tako da ne bi trebalo se osjećati nikad ugrožen. Nisam pecao nju, ima ovde mnogo mlađih devojaka koje su govorile da ja nisam njihov tip i ranije. Pa je drugačije malo bilo napolju, a i ovde. S tim što me ovde baš ne interesuje što pričaju, jer su mi totalno neinteresantne da ja njima napolj nešto da pokažem da je to drugačije, a i u vezi sam. Kaže matura, eto, za kako niti nije bilo gadno, onda sad kao... Ne, nije za niti, za slađu sam. Za slađu si to rekla, aha, okej. Ja nikad nisam komentarisala, bili će domaći seks. Tako da, eto, samo ću još da dodam to da su drugi ljudi govorili o meni te stvari i meni je drago da tako pričaju. Tiho! A sada neko priča da je drugačije ovako, onako, da nije to da mi naleze mani, ostalo znamo samo da od toga nema ništa, nego kao aj malo da me spuste. Tako da, ja sam realan, ja sam bio na listi objektivnih, ja ću joj kažem, kao što sam i rekao, lepa devojka ili neko šmeker, neko faca, da li to razumeš? E sad, oni što će pokušati da kažu da neko nije lep ovako, onako što ima malo pre Marinković, dolazi i priča meni da ja nisam lep, da ja nisam šmekir, kao nešto uši ovo, ono, mislim, to je budalaštine, ispadaju najsmešniji ljudi na svetu. Tako da nevezano kad pričamo o fizičkoj lepoti i o tome kako ja izgledam, nego za bilo šta što je realno. Tako da, to je to što se tiče svega toga, što se tiče ovog... Imaš zaključak neki? Zaključak? Iz ovog klipa, da. Ne, samo sam rekao da samo bih rekao Mileni da nema potrebe da se osjeća ugroženo i da ona misli da je... Pa lepo, zato što ti misliš da ja tebe peckam i da ja na taj način želim tebi da kažem da ću ja tebi pokazati da ti nisi... Možete izvoliti, recimo ti ostani tu pa da čujemo malo. Samo to, nema potrebe da razmišlja o tome, to sam im prošli put hteo da kažem, već drugi put priča o tome, nema veze s njom uopšte, opet kažem. Toliko starije devojke od mene ili žene, nisam jurio, niti me interesuje. Ostani tu sad što je Milenu kao odgovor, pa možda li nađe. Evo, to je da se vratimo na prethodni klip gde sam ja rekla kad sam s Đedovićem pričala, pa kad sam onda rekla neće meni taj žvalavi da objasni tralala, znaš koji je klip u pitanju bio. A zašto sam to napomenula? Ja sam prva koja sam govorila da si lep, mlad, perspektivan, tralala i u nominacijama i u bilo kojoj vrsti komentara. Međutim, tada je bila neka rasprava za stolom i više ljudi je govorilo, bila je tema da su sve zaljubljene u Anđela kao što su sve zaljubljene u Ša. Po potrebi je cela kuća zaljubljena u muškarca koji je u datom trenutku tema. Pa si ih ti unakazila fizički. E, onda gledaj, ja sam rekla za Anđela, kao što sam govorila za neke određene ljude, da, znači ja sam rekla da on dečko lep, da lepo izgleda i tu je kraj priče. Ali... Kada je ovde krenula debata i rasprava oko toga, bili su raspori sa tobom, ne sećam se ko jedna od njih, čini mi se, bila i Bojana. Da. Ja sam ta koja je ustala i rekla, što se njega lično tiče, on je lep dečko, ali nisam pala u nesvest, druže, ne pravim ni zvezdu, ni salto. Znači ima ozbiljno dobrih frajera na polju. S obzirom na razliku, u godinama ne bi ni trebalo. Nema veze s razlikom u godinama. Jer ja ne bi trebalo tebi da budem nikakav frajer, nego za tebe klinac. Samo da ti kažem nešto. Prvo, ti za mene nisi klinac broj 1, a broj 2 klinci su moji sinovi u 20-im.
A broj dva, ja tebe ne komentarišem kao muškarca da ja treba se osjećam ugroženo ili da ste meni simpatičan na bilo koji način. Pa komentariš da nisam nikakav frajer. Kažem opet, mislim da ne bi uopšte trebalo. Nisam ja rekla nikakav frajer, upravo mi izvrćeš reči. Ne, rekla si nisi pala na dupe kako ja izgledam. Zašto bi kad mogu da ti budem... Nisam to rekla. Ti misliš da ona uopšte ne treba da komentariše tvoj fizički... Nema potrebe da komentariše s obzirom na razliku u godinama. Sad izvrće kako njemu odgovara, sa mnom to neću moći. Evo, kako bi to izgledalo? Ja mogu da kažem za nju da ona lepa žena za svoje godine. A znam ću kažem, nije mi nikakva ribetina kao da sam ja odlepio. Zašto bi ona bila meni uopšte, zašto bih stavljao rang sa ribetinama kad je od mene starija 17 godina? A ti aj sad iznesi sve što imaš pa pusti da ja kažem pa me bolje poslušaj. Puštam nego. Znači kada je bila rasprava za stolom, ja sam lično u nominacijama rekla što sam imala. Nikad nisam osporila da si ti lep momak. Nikada. To ne znam gde postoji greška. Dozvoli, dalje, sačekaj sada ti. Pošto zahtevaš da se ćuti kad ti pričaš, evo. Kada je bila debata za stolom i kada se komentarisalo i kada se pričalo, opet ispalo pola devojaka ovde pada u nesvest za tobom, ja sam bila prozvana za neki komentar pa sam se dotakla izgleda i rekla sam, nevezano samo za tebe nego generalno, ja sam rekla, ti jesi najlepši momak i najprivlačniji u kući. Ali to ne govori da bi ja sad pala u nesvest i napravila zvezdu. Ne u odnosu mom sa tobom. Šta bi ja? Nego znači razjasnila šta ja mislim. Pa nemoguće da je sad 15 riba zaljubljena u tebe, 15 u ša, ko danas ima 95. Ti si u tom trenutku, i ja sam sela, ti si u tom trenutku prolazio i ovde si. Tamo si gleda u sobu. Pa kao što si sad dobacivale, tako su i tada. Čekaj, čekaj, stani. Ko što sad čujem da dobacuju, isto su i tada. Ne pričam ja o njima, ali ja sam, možda sam ja pogrešno shvatila, ali ja sam bila poslednja koja je to rekla iz sela, ti si u prolazu rekao, aha, mnogi su tako dobacivale, pa... Pa ih je sve... Da. Znači, to je tema, nije tema uopšte ništa drugo. Jeste to tema, zato i govorim. Ne bi trebalo da ti bude uopšte u mozgu da mogu da pričam o tebi kad imaju ovde devojke koje su isto to pričale što i ti, a imaju po 20 godina. Dobro, ja sam to shvatila jer si bio u prolazu, ja sam sedela ovde, a ja sam poslednja koja je komentarisala tvoj fizički izgled jer to je trajalo. Svi su seli, ja ustala prokomentarisala. Pa sam pomislila da si možda meni dobacio kao što ova trabunja sad. A ja i tada nisam rekla ni da si ružan, ni da si ovakav, ni da si onakav. Nego sam rekla, pa da li je realno sad sve zaljubljene u Anđelu, pičku matru, pa imaju boljih frajera. Što ti imaš mene da komentarišiš fizički? Pa da ti kažem, ja sam i tada podignuta da prokomentariš. Može ona da kaže fizički ovako, a nema potrebe da zalazi u to da li bi ona pala na dupe kako sam ja frajer, nije to već ide malo. Ja ću da otvr Ne, nisam ja maturu nikad tako tešio. Što? Pa ne, Mila, pa meni prijatelj mi dođe drugarica i mi kaže, ma od tvog bivšeg ovu novu što mi na šta ne liči. Ja sam upozorno... Ja volim! Ali... Nju je, na primjer, prvi put kad je počeo, ja odlično znam kad je počeo to, kad je počeo pitanje za jednu, drugu, treću devojku da me gledaju. A onda s druge strane, ako tako... Ne, izvini, Anđelo, samo da te demantujem. Pitanje je stiglo meni. Da li volim piletinu i da li mi se sviđa Anđelo na pitanjima gledalaca. Da, ali krenulo od toga, ja znam, pa ja sam slušao tebe ovde pre svih tih pitanja. Kad su pričali o meni, zaljubljena ova, gleda ga ova, gleda ga ona, ja sam čuo Milenu tu, zato sam i rekao čekat ću kad ćemo ući u neke rasprave. Slušao sam nju, jeste, svi su zaljubljeni u njega. E onda kad negde drugde kažeš... A jeste, to sam rekla i za ša. ...došla ta pita. Ali onda isto tako, nema potrebe da bebici govorite da je njegova devojka rekla da je imala nekoga polona. Onda zbog čega bi bilo ko njoj rekao imala si lepšeg, sad imaš ružnijeg, sad se stidiš bebice. Aha, izvini, pa mi njenog Apolona nismo videli, to možda bude deda. Ali ona priča da je zgoda, da je lep, da je Apolon, a onda pričate da se stidi bebice, a govorimo o fizičkom izgledu i da li je bitno da li je neko lep ili nije. Po građi da isti Anđelo. Da ti kažem. Znači da je ona misli da si dobro građen. Da se vratimo na... Da se vratimo. Ja zato o tom i pričam. Znači onda, ako je realna neka slika, kažeš realno tako je. Ali onda nema potrebe, kažem da bilo ko priča da se ona stidi bebice na konto fizičkog izgleda, zato što je ona rekla da je taj dečko izgleda kao polo. Mi komentarišemo njene izjave, tako i Milenine tvoje njene. Naravno, a posebno što se tiče njihovog odnosa, ona je rekla da ima Apolona, ja to nisam videla, otkud ja znam. Možda ta ima stomak do zuba. Kako ja to mogu da znam, ona može nama da priča ovde kao što ja mogu da baljezgam s polja šta hoćeš, a ovde se generalno to ne zna. Tako da, zato ti kažem, da isključujem tu priču, rekla sam ti zašto, ja sam i tada objasnila kada je bio klip. I to je to. A što se tiče
sa matorom tog odnosa kao da ja nešto tešim, to apsolutno nije tačno. Mislim, mi smo komentarisali, oni jesu lepar, kraj priče, tako da s matorom ja nemam te priče. Ja matoru gledam da ćutkam i sa matorom gledam da pregura ona psihički bolje, koga briga. Evo je to pojedini matora, da, gledalcima. Matora, aj tebe da čujem, kao da te Milena malo teši, opet dajem za primer. Kao što ja volim, dođi meni drugarici, kaže, ovo je tvoj bivši, ovo je nova. Užasna, ja volim da svi to da čujemo. Kaže mi, jeste, ovako, onako. Nije, evo ne kažem, matora. Pa tako, tako je delovo razgovor. Okej, nije bio u tom tripu, bilo je posle emisije. Naravno, ono, ovo je ono bogougodno komentarisanje, što bi se reklo. Od prošlog petka. Znaš šta je fora? Koliko god ja to pričam te svoje, kako da ti kažem, mane. I otvorena sam po tome. I nemam problem. I tebe vole ljudi zbog toga. Samo da ti kažem. Ali to onda ljudi koriste u komentarisanju u negativnom smislu. A dobro. I onda ja tu čutim, šta ću, rekla si, mačko, sedi, nisi, ni za disi. Ovo je igra, sve je dozvoljeno u tom smislu. Tako je, ni za disi, nisi. Šta se dešava? A čula si na klipu, ja ne mogu da kažem da je neko ružan kad je neko lep. Imam i još lepih, ja stvarno mislim i za Nenada. Meni je Nenad isto šmekerica, ima tu harizmu, to. Aleksa mi ima tu, ali naravno da je Anđelo lep. U tom fazonu je bila priča. Nismo rekli da je ružan ili nešto da ga degradiram. Ali nije baš ni toliko lep koliko pričaju ljudi. Samo da ti kažem, što se tiče mene i to, recimo samopouzdanja, ako ćeš iskreno. Ja sam žensko, Anđelo je muško. Ja sam neko ko je poročan, probi svet, nikakav. Anđelo, ja sama za sebe kažem, ovo nije ironično sada, nego hoću ti kažem, imam tako te poročne izlete svoje, ovakva sam, onakva sam, vi znate ovde, sedam godina pričam. Možda sad kako si prolupala i odeš u manastir. I gledaj, da, slušaj sad ovo, Ivana. Anđelo je totalna suprotnost u mene. Ali ono što je karakteristično za mene i Anđela, jeste da imamo negde iste izbore. Znači, evo, razumeš što ću ti kažem? Negde nas i ti izbore, imamo te iste izbore, sada da li su dobri, da li su loši i to nas negde, kako ti kažem, veže. Tako je, našli smo, što se kaže, neće. Setio sam se da se muvala s Ivanom Marinković. Jesam, da. Posle, ono kad smo ona i ja bili zajedno, pa posle toga je ona govorila da bi bila s njom. Pa Ivana Marinković, ja sam ovde. O, Bože, meni Ivan Marinković. Da, setio sam se baš i toga. Tako da. To je istina. Jeste. I Sandra Rešić isto posle moje veze sa Sandrom je ona pričala kako je Sandra idealna, divna i sve to. Tako da slažem se da... Za Sandru nije, za Sandru sam ja pre... Čekaj sekund, mogu samo da... Da, nego kažem za tu Ivanu Marinković, zaboravio me na superfinalu dok mu pušila kurac. Ovaj, što se toga tiče, ne bih da bude sad ovo neko prepletanje, ja nemam problem to da kažem. Sa Sandrom sam izjavila simpatije pre, to još od kad, znaš da je bio i poljubac i sve to, tako da nema... Da, priča na lift, ram, da. Ali ja nemam problem, imamo Anđelo, ja i napolju sam imala jednu devojku na slovo, zna on koja je sada, ne kažem, odmah će se izvaliti, malo je ovaj...